Zdravo, Ivona. Zdravo, veliki brate. Kako si? Pa loše sam, dosta mi se spava, baš sam loša. Zašto si pospana? Pa zato što smo sinoć dosta pili, kasno smo legli, rano smo ustali. Ivona, kako si se provela sinoć? Pa bilo mi je lepo. Bilo je super, stvarno. Malo posle, onako mi iznervirao Gogo, zato što ja ne volim takve ispade. Nebitne su mi svađe, nebitno mi je sve, ali ne volim tako da baš toliki niske udarce. To ne volim. Ivona, šta misliš o Goranu kao osobi? Ne znam. Ja njega ne znam. Meni je on jedna ogromna enigma. Ali me je strašno iznervirao sinoć. Skroz je nebitno, svađa kao svađa. Neka kaže on, ti ni šta god hoćeš, šta god ona njemu da je rekla, onako ne može da je kaže. Jednostavno, ja na porodicu sam mnogo osetljiva. Ja razmišljam kako bih ja odreagovala da je moja sestra tu. To bi ispao haos. I nebitno i da nije moja sestra tu tako za roditelje da mi kaže to bi haos ispao. Ja sam jednostavno po tom pitanju sam osetljiva i to ni jedna iole normalna osoba ne može tako da kaže. Nikad. Ne znam, nijedno moguće opravdanje nemam za njega. Baš mi je to očajno. Ivona, šta misliš, kako ćeš se ti od sada ponašati prema Goranu? Pa ja sam prema njemu do sad bila skroz okej. Znači on, rekla sam već, gleda me čudno, pipate za ruke, prilaziti previše. Ja to ne volim. Znači, ako ja tebi nisam dala povoda, ako vidiš da nismo drugari, nismo ortaci, nema šta ti meni tu sad nešto prilaziš, da me pipaš za ruku, da me dodiruješ, nema potrebe za tim. Sad ništa, samo će imati malo veći gard prema njemu. Okej, naravno, možda on i nije takav, možda jednostavno alkohol mnogo loše utiče na njega. Ali samo veći gard i samo neću ja budem više toliko bliska s njim, jer razočarao me iskreno. Ako me bude pitao i reći ću. I to je to. Sinoć sam probala lepo da ga pitam. Prišla sam mu i lepo sam mu rekla, Gogo, jel mogu nešto iskreno te pitam? On je rekao, možeš. Ja kažem, jel tebe Tina nešto uvredila? Kaže, jeste mnogo, ali nije hteo da priča o tome. Sad dalje on to nešto u glavi prebacio ili šta je, ne znam, stvarno ne znam. Ivona, šta misliš, kakva su Goranova osjećanja prema tebi? Ne mislim da on ima bilo kakvo osjećanje. On je jednostavno takav. On tako sa svima, svakog gleda nešto, produbljuje, pričati nešto što ni sam ne razumeš. I Darko je rekao, ne znaš sada, ali shvatit ćeš kad tad. Šta da shvatim, o čemu mi pričam. Onda mi prilazi, kaže mi, on to meni namerno radi. Ali vidjet će se sve kad tad. Mislim, priča nešto kao da sad mudruje, kao da ne znaš, a ništa se ne povezano priča. Niti ja on imam kao da se znamo 100 godina, pa sad on može tako meni da kaže da bi ja to nešto u šiframa shvatila, da mi imamo neke naše interne šale. Mislim, skroz mi to nebitno. Ali, eto, malo me sinoć me je razočarao, zato što ja duplo sam mlađa od njega u životu, ne znam pod kakvim stanjem da budem, nikad nikom ne bi tako nešto rekla. To sam sigurna. Ne znam. Ivona, da li misliš da se možda dopadaš Goranu? Pa ja mislim da se njemu svaka
izjava i kao da sviđa. I on svakoj prilazi, svaku pipa nešto za ruku, priča mi nešto za prsten, pita me odakle ti prsten. Ja kažem mu, posle kaže, sve si se obezbedila. Imaš prsten, imaš sliku. Kakve to veze ima? Mislim, gluposti. Ja mislim da on to priča bez veze, da njemu niti se bilo ko sviđa, niti je to njemu cilj. Jednostavno napio se, ne zna šta priča, priča nebuloze i to je to. Ali svakako mi je to... Mislim da ti za tolike godine ne umeš da kontrolišeš svoj jezik, nebitno koliko si se napio. Ja kad se napijem, ja ne pamtim kad se napila, ali kad se napijem, bar malo znam šta pričam. Kontrolišeš se, čoveče, pa mislim ako ti do sad nisi naučio, jedino ako je on tako malo frik, ja stvarno ne znam. A šta misliš o ostalim muškarcima u kući? O ostalim muškarcima, pa super su mi svi, Aleksandar mi je super. Mislim da je on okej lik. Luća mi je lik. Anton, eto, on je nešto iznervirao Tinu i Barbaru, ali sa mnom je okej. Svima sam generalno super, samo to Gogo što me iznervirao. I Brandži me iznervirao mnogo. Znači, sinoć me je, ja ne znam, mogla sam da ga ubijem. Što se desilo sa Branislavom? Pa ništa, pili smo. Ja sam pila, on je meni bio iza leđa. Ja u tom trenutku ne znam što se desilo. Ja sam samo osetila kako me neko ščepa odavde. Tako tu me uhvatio oko struka. I nešto se našalio. Ne znam šta, samo sam osetila nečije ruke onako. Samo me zgrabio. U tom momentu ja mislim da sam njega mogla da ubijem. Ali da ubijem koliko je mene iznervirao. Zato što on je prvi lik s kojim sam onako bila najbliža, skroz mi je okej, stvarno je likčina, zanimljiv je, sve mu je smiješno, s njim ti prosto prolazi vreme, s njim sam najviše, ne znam, baš mi je lik. I samo jednom onako da me ščepa, meni to stvarno nije normalno. Mada ja razumem njega, on mi kaže da... Mislim, on neće priznao da se napio, on se napio mnogo i on nije znao u tom trenutku ni šta radi, ni ništa, ali to me iznerviralo mnogo. Baš me iznerviralo. Prvo, niti sam ti ja dala povoda, ti ne možeš tako se ponašaš, čoveče. Da li misliš da je Branislav time izneverio vaše prijateljstvo? Pa nije prijateljstvo, ali eto... Nije. Zato što... Mislim da nije. Mislim da će mene to danas da prođe. Ja kad pomislim na to, on me nervira i sad kad razmišljam o njemu, nervira me, zadavila bih ga tako kad ga vidim. Ali znam da je okej lik i znam da on ne misli to tako i da se i on polukaje što je to uradio. Stvarno, posle mu je bilo krivo jer je 100 puta na bubicu pričao Đorđe, izvini, Đorđe, ovo pa neće da piju, pa neće ovo. Nije ni znao više šta priča. Baš se napio. Kokteli su katastrofalni. Da li misliš da se tako ponaša neko ko želi samo prijateljstvo? Pa mislim, on može da želi i da ne želi, ali on to samo može i da dobije. Ne mislim da on želi nešto više od prijateljstva. On samo pravi sprdnju, ništa drugo. On samo čisto da bude zanimljiv. Pa mislim, ne znam. Vidjet ću, ali mislim da je lik. Rekla bih. I sinoć smo baš lepo pričali i kad se kupao, stvarno tu sam uz njega. Ja sam rekla, nije on sad mene nešto, ne znam koliko vredi. Ali mi je zasmetalo to, ne prija mi takav vid zajebancija, mi ne prija uopšte. I rekla sam mu da to ne radi. Da li misliš da se možda dopadaš Branislavu? Ne. Ne. Nije on takav. Brandži nije takav. Ja bih bar volela da nije takav, a... Mislim, nebitno je skroz i da se ja njemu sviđam i da on želi ne znam šta od mene.
svakako ne bi to trebalo nikako da pokazuje, jer mu ja ne dajem nikakvog povoda. Znači, on to ne bi trebalo pokaže, to bi trebalo samo da se čuva za sebe, da se ponaša normalno. Ako se ne bude ponašao normalno, onda i ja više neću da budem s njim, okej. Može da bude odakle god hoće, može da me naziva kako god hoće. I meni je to glupo. Mislim, 4 dana sam ovde i ja te volim. Ne mogu da volim nikog s kim provedem 4 dana. Ne mogu ni posle godinu dana nekog možda zavolim. To su gluposti, grlimo se, volimo se, šta se volimo. Čoveče, 4 dana smo zajedno, koga voliš. Ja mogu samo nekog da, neko mi je više simpatičan, neko mi je manje simpatičan, da nekog volim. Mislim, to je pregruba reč za tako mali period gluposti. Ivona, ko od ostalih ukućana ti je najsimpatičniji? Najsimpatičniji ovako kao lik, je li tako? Najsimpatičniji su mi Ervin i Stefani. Sad su mi oni baš dragi. Zato što se Stefani dosta promenila, mislim, vidjet ćemo, ali vidim da joj se sviđa baš. Ervin je zagrejan mnogo, zato što vidim kad pijemo, on sve vreme gleda u nju, svaki njen pokret, sve što njoj prija, on sve gleda u nju, kako pije on ovako, pa malo u nju, pa gleda gde je, pa šta je, pa gleda da iskoristi svaki trenutak gde je poljubi. Tako da su mi oni su mi sad najpozitivniji. Ivona, šta misliš? Ko se kome više dopada? Stefani Ervinu ili obrnuto? Pa skroz mi to na drugačiji način pokazuje. Stefani se zaljubila, Ervin... Mislim da se Ervinu više od nas sviđa nego Stefani. Jer Stefani se jeste zaljubila, ali njoj je to nebitno i da nisu zajedno i da jesu. Mada, mislim da je malo i ljubomorna. A Ervin to pokazuje, Ervin to baš pokazuje. On svaki trenutak pita bude tu uz nju, da provede uz nju, da nasmeje nju, sve što kaže, on gleda da li se ona nasmejala, da li nije. Mislim da se njemu više sviđa Stefan. Zašto misliš da je Stefani ljubomorna? Mislim da je ljubomorna zato što je ona pokrenula priču kad smo bili na bazenu. Kako je on ovako sedao, tu je prolazila Barbara ili iza njega. On je samo ispratio pogledom njen odlazak s bazena. To je od čega je Stefani napravila bauk, kao da se ne zna šta desilo. I vidi se kad žensko voli da priča o tome, kad je nešto bitno, kad ona kaže zašto je on gledao, zašto on ne poštuje mene. Tebi da nije stalo do nekog, tebe baš briga koga gleda. Prvo što tebi kad nije stalo do nekog, ti ne pratiš njegov pogled gde je, šta, kako. Ali žensko to vidi, žensko ono što interesuje uvek obraća pažnju na to. Ona, znači, svaki pogled njegov prati. I to je povredilo. Mislim, ona to ne kaže tako, ali jeste tako, sigurno je tako, to je preprovidno. Ivona, kakav je tvoj odnos sa Aleksandrom? Sa Aleksandrom? Pa ništa posebno, eto, samo da smo tako pričali. Mislim da je Aleksandar okej, mislim da je malo naivan, da i on ne zna da procenjuje ljude, jer on vidim da kako priča, kako s kim priča, tako mu je taj u pravu. Sad recimo, eto, juče smo pričali o Gogi, o njegovom ponašanju, gdje on meni kaže da je on lik, da nema šanse, da Tina nije u pravu, da je Tina njega nešto uvredila. Moguće da jeste, ne znam. Posle kad priča s Barbarom misli da Goga nije u pravu i on isto ne zna na koju će stranu, ali baš zato mislim da je okej, da je on lik. Pozitivan mi je, ja to volim. Nije negativac, pozitiva je skroz. A ja volim s takvim ljudima da pričam. I zanimljiv je, i smešan, i on je okej.